ovaj čovek, patrijarh Pavle, prvo da kažem, evo kad sam kod ovoga, je on bio čovek iskričavoga duha. Čovek radosti. Znao je da ispriča šalu. Da u tu običnom razgovoru da pretvori neku ili nečiju rečenicu u duhovitost. Ali to nije bila profana i bizarna ljudska duhovitost. Pre bih rekao oduhovljena radost. Recimo, evo, ja ga, on stoji na merdavinama i završe šelnu na oluku u manastirovo vedenje. Ja držim merdavine i dodajem mu, traži šavciger, motocangli redom. Mogao sam i ja to, ali on voli to da radi. Ja držim merdavine, ja sam šegrt. Ja, i sad ja razgovaram. Ja kažem, reko preosvećeni, tad je bio vladika, Raško priznan. Ja kažem preosvećeni, ja stalno insistiram, što naravno i sad se molim Bogu da bude tako, a sve više sad, da će Bog na kraju sve oprostiti, odmahnuti rukom, onako što bi rekla Desanka Maksimović, i reći, ajde, sve ćemo to što ste bili dole na zemlji, to je dolina plača i iskušenja, preći ćemo preko svega toga. To je ta takozvana apokatastazija, opraštanje grehova, čemu se nada Origen, Sveti Maksim Ispovednik, mislim da i Sveti Jefrem Sirin. I ja ga to, a tih dana u časopisu Teološki pogled upravo izašao tekst Pavla Evdokimova i upravo citira Svetog Maksima Ispovednika koji govori o apokatastazi i govori da on veruje da će Bog na kraju svima oprostiti, ali upozorava. Ali nije dobro, veli, o tome govoriti mnogo javno i to tako kažem pred narodom, a sad citiram, jer duh gomile, a sad ja to citiram patrijarhom, završe šelmu, ja kažem, ko prosvećene, a on kaže, duh gomile nije u stanju da pojmi bezdane Božje i milosrđa. On za prekide odvrtanje, ogleda se, prema meni kaže, a dobro oče Ljubo, gde vi sebe ubrajate? Ja kažem, a dobro, prosto će reko, ja sebe ubrajam, naravno nisam ja mutav. Ja kažem, ja sebe ubrajam u gomilu. Ali sam jedan od retkih kome se ukazala prilika da o ovome razgovara i da pita svetog čoveka ili sveca koji hoda. Jer i tad se o njemu tako govorilo, još i više, oče Ivane, oni koji su znali u crkvi, naravno u onom užem krugu, jer on je bio tada u pravom smislu reči kosovski velikomučenik. A on, kako se bio okrenuo prema meni, onako sav ozaren, jer me uhvatio, što bi rekao, na voleju, sa tim gde sebe ja ubrajam, naravno misleći da duh gomile kao što jeste. A kad sam ja ovo rekao, on saže ovako glavu, kao dete, se postidi i kaže, malo oče Ljubo, manite se, kakav sveti čovek, niko nije svet osim jednog Boga. I upamtite, najveće dostojanstvo hrišćanina jeste smatrati sebe najnedostojniji. Ljudi, i sad da li treba ja dalje išta da objašnjam, da mi se to čuti iz tih usta i od takvog čoveka. A prvi put sam ga video kao đak treće godine bogoslovije 1968. godine u Krki manastiru. On je došao sa vladikom Stefanom. Mi navikli vladika Stefan, onako bio je svetski čovek. Bio je on đakom tu u Kragujevcu. Predao veronauku pre rata. Vrstan vladika, muž crkve, odličan besednik, govorio engleski tečno. On je preveo knjigu svetog vladike Nikolaja Vera svetih, ono što je nama očivano je bilo udžbenik u bogoslovi katehizis. To je njegov prevod. Vladika je to napisao na engleskom jeziku. I sa njim je došao Pavle. Mi njega vidimo onako mali, telom, sitan.
prvi mah, a mi deca naravno, kao i ovo vladika, a tek ja koji pred sobom imam lik mog vladike Jovana, koji je bio gorostas i telom i duhom, kakav je ovo, rekao, zavezak, ko bre ovo izabra za vladiku, šta? Međutim, on je uveče služio večernje. Gde nije zapravo? Kad je izašao na petohlebnicu, ljudi moji, crkva se ispunila nekom čudnom harizmom. To se odmah videlo. Dakle, on je zračio. Pa svaka njegova, on je tečno izgovarao molitve. Tečno je govorio. Tečno je pisao. To je jedan savršeni sklad. On je bio jedna skladna ličnost. On je bio kao čovjek od granita u duhovnom pogledu, u intelektualnom, u svakom pogledu.